Pa, u toku su radovi na asfaltiranju ulice Sinđelićeve, izgradnji trotoara. Trotoari se rade u behatonu, znači betonskim pločicama. Asfalt je na kolovozu. Trenutno je, može se reći da se sada izvode radove na pripremi za asfaltiranje, tako da asfaltiranje očekujemo za jedno desetak dana. Svi radovi bi trebalo po nekim našim, mogu da kažem, optimističkim prognozama da budu gotovi do 20. Ako nešto bude, to je 25. Uglavnom, to je neki rok okvirni za završetak svih radova. Menjana je i javna rasveta. Postavit će se led, novi stubovi, svetiljke led. Tako da će ova ulica da dobije jedan sasvim drugačiji izgled nakon završetka svih naših radova. Bilo je projektom predviđeno, znači, da pripremimo ulicu za dvosmerni saobraćaj. Mi radimo sve studije za regulaciju saobraćaja na teritoriji grada Požarevca, pa i za ovu, da kažemo, užu zonu grada. Neće biti odmah puštena, znači, kao dvosmerna. Dobili su određenih službi da se mora izvršiti određene i regulacije. Ovde je Nemanjin ulice i Sinđelićeve. Mi smo čak u nekim, mogu slobodno da kažem, i razgovorima u vezi ove pumpe male koja se nalazi ovde na početku ulice, da tokom sledeće godine regulišemo imovinsko-pravne odnose, da grad Požarevac ekspropriše to praktično zemljište i da se tu u budućnosti uradi jedan komplet studija i da se tu možda uradi ili neka određena raskrsnica ili kružni tok koji bi onda olakšao, znači, regulaciju saobraćaja u ovom delu grada, jer po primetbama i sugestijama naših saobraćajaca to je jedan od ključnih, znači, problema. Razgovori su već obavljeni sa predstavnicima firme čija je pumpa, tako da očekujemo i da taj problem rešimo i u toku sledeće godine. I ono što stalno pričamo, ovo je sve ono što je priprema grada Požarevca, jeste za dobijanje, znači, pešačke zone, jer bez odgovarajuće regulacije saobraćaja nema ni pešačke zone. Naravno, imamo potrebe za dosta tog parking prostora. Oni koji su bili, videli su da smo i uradili studiju za javni prevoz na teritoriji grada Požarevca, jer svi gradovi u Srbiji koji imaju regulisan gradski saobraćajni prevoz nemaju probleme sa tim parking mestima u centru grada, tako da Požarevac želi jednom kompletnom slikom da rešimo, znači, onaj problem koji mi imamo, jer naša urbanističko širenje grada od početka nije baš bilo najkvalitetnije, ali mi ne možemo da se žalimo, treba da se prilagodimo tome i da nađemo najbolje moguće rešenje. Jedno najbolje moguće rešenje upravo jeste ovako, da već sada predviđamo neke korake unapred i da narednih godinu dve imamo tu regulaciju saobraćaja koja će dovesti do željenog cilja. Ja bih želeo ovde da kažem isto da ove ulice negde dugačke nekih skoro 400 metara, 380 metara, da blizu 3000 metara kvadratnih površine asfalta imamo, negde blizu 2200 metara imamo trotoara i ono što treba podsjetiti naše sugrađane kojima se želim zahvaliti, pre svega na strpljenju. Znam da su neki bili možda i nestrpljivi, ali ovde smo imali radove na toplifikacijalnoj mreži. Ovde je bio jedan glavni vod star 40 godina koji je napajao praktično pola centra grada, koji je bio vrlo problematičan. Gubili smo veliku energiju, sve to trebalo ukloniti, vi ste ovde i prisutni bili, videli ste da je to sve nekim betonskim pločama bilo, da smo izvršili zamenu azbestnog cevovoda, da smo regulisali sada kišnu kanalizaciju, takođe smo završili sve ovo oko vode, dobijanja, znači, ovog, da kažemo, sekundarnog vodovoda, i podsjetio bih vas da je toplifikacija i proširila bila svoje radove, jer je uradila i bočne priključke. Kada budemo radili tabačku čašu, tabačka čaša će se raditi isto kao Sinđelićeva, komplet, znači
sve zajedno ta podzemna infrastruktura i zato je bilo vrlo bitno to što je toplifikacija uradila, znači ove spremne bočne priključke koje će proći upravo kroz Tabačku čaršiju i nastaviti prema parku i gradskom, znači zdanju i sve te stambene objekte koje imamo sa te strane. Tako da ovde su stvarno bili obimni radovi, veliki, i evo čuli ste kada i nadzor očekuje završetak ovih radova. Ono što imamo i vremensku prognozu naklonjena nam je ove godine, da eto i očekujem da ipak sve ovo završimo kako treba u tom nekom primjerenom roku. I stvarno bih još jednom podvukao i zahvalio se svim građanima Požarevca na tome što razumeju šta mi radimo, zašto to radimo, i da kada sve ove glavne saobraćajnice dovedu do Požarevca, on je rekonstruisan, ovo je nova ulica kao što su i mnoge druge, i Knez Miloše Venac, i Šumadijska, i Hajduk Vejkova, i Kosta Brašovića, i ne znam koje još sve ulice gde smo radili, totalnu izmenu, znači, podzemne infrastrukture i nove podzemne infrastrukture, tako da mi možemo ovo da nazovemo praktično novim ulicama, i znam da građani imaju strpljenja i da posle ovog godina da bilo ko dođe u lokalne samouprave da nema narednih, što se kaže, 10-20 godina bilo kakve neke intervencije, mada uvek je moguće da se nešto desi, ali u svakom slučaju ništa približno ovome što sada grad radi, nikad nisu ni radili ovde pre nas, tako da očekujemo da sve ovo što je rađeno, da će dugo, dugo godina biti na upotrebi na zadovoljstvo svih naših sugrađana.